Odličan čaj za imunitet, za vas i vašu porodicu. Znači, odstoje pola sata i sad ćemo da ga procedimo. Kako divno miriše. Pogledajte, to je čaj za imunitet. Rešite se svih prehlada ovih hladnih dana i povećajte svoj imunitet na zdrav i dobar način uz proizvode Zelenog puta. Divan i mirisan čaj. Izvolite, probajte i vi. Ukus je predivan, a možete kad se ohladi da dodate i med. Malo pre sam procedila za sebe. Sad ću da procedim za moju ćerku. Također mogu da ga piju deca. Odlično jača imunitet. I deci, ne samo nama. U stvari celoj porodici. Biljna mešavina za jačanje imuniteta i Zelenog puta. Izvolite i probajte. Ovo predivno pakovanje čaja sadrži, vidite, gdje stoji čaj koji možete da kuvate i sadrži malu kesu koja se meša sa medom. Uzima se prema uputstvu 2 puta dnevno jedno i 2 puta dnevno drugo. Za sve informacije možete me kontaktirati na broj telefona 064 12 91 334.